što natuca engleski. Ljudi, moramo, super je sve to, moramo dalje, imamo pitanja. Zašto si? Pitanje za Miljanu Glumicu. Pustite Miljanu. Ajde da podele uloge, pa ćemo onda da postavljamo pitanje. Ste normalni ljudi? Kako ne znam kome ste interesantni, stvarno. Ne, za Miljanu Glumicu. Se pronašla i ti. Za Miljanu Popović. E, ovo je vrlo interesantno pitanje. Teši Šanu, a celu noć se na žurki grliš sa Zvezdanom, si realna. Pričali smo Zvezdan i ja, nije bilo celu noć, bilo je negde pred kraj. Apsolutno se sve čuje šta, o čemu smo pričali. Pričali smo o Zvezdanu i o Ani. Zvezdan i ja smo razgovarali o tome. Posle toga je meni Zvezdan rekao da odem kod Ane, da pričam sa njom o tome o čemu smo razgovarali. Onda sam išla razgovarala sa Anom, pa sam se opet vratila, pa sam opet razgovarala sa njom. Ovde generalno ovaj koji je postavio pitanje misli da si dupljak. Molim? Izvini, molim. Ali pričaš sa Anom ili sad pričaš sa nekim drugim? Dakle, ovaj gledalac koji ti postavio pitanje misli da si dupljak, da ne možeš da budeš i tamo i vamo. Ovamo tešiš Anu, a ovamo igraš sa bivšim mužem. Nisam igrala. Igraš i... Pa nisam igrala, ne znam da li... Evo, da žurki se grliš sa Zvezdanom, si realna. Ne, nisam ni igrala, niti sam... Zagrlila se, jesam, Zvezdan je u nekom momentu onako baš bio emotivan. Evo, ja ću vam kažem, nema veze. Bio emotivan. A da li misliš da je taj postupak okej? Mislim. Miho! Ja bih prvi rekao da ne... Mislim da je okej. Da li misliš da je okej tvoje grljenje i na žurki sa njim? Posle onih priča u petak na pitanjima novinara, kada si Ana žena bila u šoku i kada si optužena od strane brojnih zadrugara, da si bila zdravljena u Zvezdana, kada je sam Zvezdan pričao pa su se dodirivali nogom i ne znam nije šta. Mislim da je okej. Okej. Zvezdane? Ne, rekao bi odmah, ali juče nije bilo ovo što, kako se zove, u tom fazonu. Pričali smo o tome. Da, Zvezdane poslane priče u petak. Jeste, ali jeste, ne. Ne, mi smo se malo tu dotakli nekih tema i ono... Apsolutno, meni je bilo ono i teško i ona me je zagrela, apsolutno, prijateljski, nema nikakve veze što se toga tiče. Sa ovim što je bilo ovde pre neki dan, to ja potvrđujem. Ja na izmišljotine ne reagujem, niti ću izmišljotinama što da se toga bavim, tiče, juče ne. Što su dole komentarisali, to me ne zanima, komentarisali su još mnogi neke stvari od početka, ne interesuje me. A mislim da je okej. Okay. Kreo, u najmilije, a lago onda tebe sam bilo. Onda tebe sam bilo. Što se čuo djete tako? I nemoj da mi ja... A ti pričaš da nisi pratila Zvezdana, a sad imaš sve neke informacije šta se dešavalo. Pošto ja šutim ovdje i valga stavim, što se ovdje budu lepo. Ne, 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 ona kaže da ne dolaže Zvezdana. Alo, niko god izmišlja, mi kažemo... Ja kažem da Tamara izmišlja, ja kažem da Tamara izmišlja. To je rečeno ovdje da si ti to radila. Ja kažem da Tamara izmišlja.